Meni je to nezamislivo stvarno, ne samo u našoj prelepoj odbojci, nego u svim sportima. Mislim da je to antipropaganda sporta, olimpijskih vrednosti i nikad ne bih podržao to. Meni se čak iskreno da budem ne sviđa i ovo što stranci kao što sam ja uzmu duplo državljanstvo pa igraju kao Italijani u Italiji. Mislim, to nikad ne bih, kažem, ni na svom primjeru sebi dozvolio i radio. Pitali su me par puta da se dotaknem i te teme, rekao sam ne dolazim ovde, nema tu šta. Igram za Srbiju, rođen sam u Srbiji, tamo ću nastaviti da živim posle Italije, Bože zdravlja.